I gde ste ljudi, evo nas ponovo Strava Gamer, danas ću igrati Minecraft preživljavanje. Ne bilo kakvo preživljavanje. U dvoje preživljavanje, tako da ljudi, nadam se da ćemo podržati ovo, da nastavimo ovo preživljavanje u dvoje. Imaće dosta epizoda, pošto ja i moj brat igramo Minecraft. Radit ću tutorial da instalirate besplatno Minecraft preko Google-a i da ne trošite nikakve pare. Boris, javi se. Ćao. Ok, pošto i on dosta voli da igra Minecraft, a najbolje mu je kad uzima belo drvo, tako da će on sigurno uzimati samo belo drvo, tako Borise? Odnosno brezu. Ljudi, ajde da ne trošimo vreme, da odmah pređemo na to preživljavanje. Ljudi, ne znam, evo ga, jedno drvo, mogu da sečem ga i to moje omiljeno drvo je ljudi crno, odnosno... Drvo je belo, da napravimo kuću od belog drva ili... Pa možda napravimo i drugačiju kuću, možda napravimo... Da, možemo ovako za strane belo drvo, no onako Ili- zidovi crni. Ne, ja sam mislio napravimo ljudi dve kuće. A dobro, ljudi, nemojte mnogo da se uzrujavate, moj brat je toliko lud da se tako ponaša. Ej, ne pričaj tako. Ok, ajmo ljudi još malo da... Ajmo ljudi još malo da sečamo drva. Imam 16. Pa, imam ti ja, evo 8 sada. Znači ljudi da napravimo. Ljudi napravimo to sranje. Ajde ljudi, napravit ćemo 2 stika. Ja sam počeo samo ljudi da pravim 2 glupane Stravi Gameru. Odnosno samo gameru, ko me želi tako da zove. Ljudi, posjetite moj budući kanal Shadow 54875583. Na tu ćemo da snimamo blogove, nećemo blogove, ajde, ćemo ljudi blogove svašta, samo blogove ćemo tu da snimamo, ponekad i gameplayeve, ali mislim da će tu najradije da budu gameplayevi Minecrafta i Shadow Fighta. Tako da to su dve igrice koje najviše snimam na ovom kanalu. Raft Survival sam prestao zato što vidim nemam ni mnogo pregleda, ni ne podržavate tu igricu, tako, a i nisam nešto, uplaši me. Ljudi, da nađemo još neko drvo, jednote tamo belo drvo breze. Ajmo ljudi da isečemo mi naše drvo, da polako gradimo kuću, pošto polako je mrak. Gledaj šta sam našao. Super, daj meni. Evo i zadrži kako god. Evo, panj. Da sedimo. Jedan fucking panj ne treba mi u odnosu na jedno celo. Treba meni Coca-Cola. Bedem. Ok ljudi, ajmo još malo ovo da pojačuje se nešto čuje. Ajmo ljudi da isečemo. Boris, ulaziš mi tamo da isečem, nemoj da ti posečem tvoju glavuđu. Pa posjećam, ja ću tebi posjećati na glavu. Ne, da ću ja ti nagurati nož u to dole. A šta je sada, ćutiš? A ja ću tebi nagurati dupe sve. Au si nešto, ok ljudi, ne sređamo se. Ljudi, još malo da preživlja. Ljudi, odnosno, ljudi, ajmo da mi isečemo još ovo drvo pa da polako gradimo tu kućicu koju sam ja mislio, neće biti... Ne mrštamo. Ljudi, nam da niste tražili dvoje preživljavanja, mislim da će biti bolje pregledi i sve to. Skoro sam izbacio klip Kršimo se ko ludi. Pogledajte obavezno i bacite ako vam se sviđa na ovaj klip like, na svaki like. Koliko bude bilo lajkova na ovom klipu, toliko ćemo praviti epizode. Naprimjer, bude 2 lajka, napravit ćemo drugu epizodu. Ajde, za 5-6 lajkova napravit ćemo drugu epizodu. U drugoj epizodi za 10 lajkova, treću epizodu. U četvrtoj epizodi, ne znam, za 25 lajkova ili 15, kako god. Ljudi, dobili smo ovog dosta. Ljudi, nećemo pričati, tako da za sljedeću epizodu bacite 5 lajkova na ovaj klip ili 10 i onda ćemo praviti u buduće i treći klip.
Tako, Borise? Mislim, mogu da izbacim samo jedan like na svaki klip. Pa da, ne jedan like, malo više ako možete, pa ću praviti dalje. Ako ne bacite like na ovo, mi ćemo slobodno prestati. Što vidi, ako stvar što ja da snimim, da se trudim kada niko to neće gledati. Ljudi, ljudi možemo polako drvenu kuću graditi. Pa se ljudi ćemo napraviti kao kameni. Šećerna trska, ko su šećera? Ljudi, on je poludeo šećera. Nisam. Zato je ludo ovoliko. Ljudi, Nećemo da gradimo našu kuću. u lepoj pičkoj materini, idemo nađemo nešto. Taman mi je puklo. Ljudi, I hoćeš moju? ne treba. Ljudi, pošto vidim ovdje ima mnogo drveta za vas, kada budemo isekli sve to drvo i preradili. Evo ljudi, preradili smo drvo, sve okej. Borise, ajmo da napravimo neki mini rudnik, da možemo da napravimo šporet, pošto gladan sam, treba da jedem nešto. Gladan si, uzmi napravi sandvič. Mrš. Evo ti piletine, pa napravi sandvič. Imam i ja mesa, ne treba, uzmi ti. Ajmo ljudi još malo da kopamo. Piletinu. Ajmo ljudi još malo duboko da kopamo. Pošto nam treba oko, pa najmanje 9, najviše 10, najmanje 8, pošto znam tu negdje oko 9. Da, 8 ljudi. Ajmo polako ovako da ostavimo, da stavimo ovu njegovu piletinu, šta od vele će se ispeče za jedno drvo. Ćemo mi da stavimo još nekoliko drva. Ćemo ovdje... Brate, ja mogu da pravim strijeli. Okej, ljudi, najeli smo se, sad ćemo polako da krčimo. Evo ljudi naše. Boris, ostavit ću ti jedno meso. Ispečeno. Evo ostavit ćemo ti jedno meso, važi Borise. Vidi ovdje. Help me. Tu možemo produžiti i napraviti kuću. Ja to i hoću, evo vidi kako sam ja lijepo i fino. Evo Boris, ti ovdje hrana. Ajmo ljudi mi da idemo, on ide tamo po hranu i poslije mi donesi ili ostavi kod sebe. Ljudi, šta mislite, gradimo kuću u vazduhu, meni bi bilo više tamo, malo da produžimo ovako kuća, primjer, evo ovako. Ovako ljudi, mislim bi tako bilo bolje, jer nećemo mnogo produžiti. Ljudi, sada da skrenemo ljudi, ajmo da skrenemo pa malo more. Ćemo nastavimo ovako, da ćemo... ljudi, mislim da bi... ljudi, pada mrak. Mislim da ćemo morati da završimo epizodu kod padne mrak, pošto šta, džabe trošimo vreme i glupiramo se po noći kad nemamo tamo ništa da radimo. Ljudi, ajmo završimo pola kuće, pa da završimo s ovom fucking epizodom. Nije fucking, ako vam se sviđa, obavezno bacite like. Ljudi, mora se pazimo da ne padnemo. Šta ja padiš? Da. Da se ljudi gradimo kuću na lavi. Padneš, izgubiš sve stvari. Kao što je jedan, obavezno i reklamiram i Diamond Emperora, ima 13 subova, a pošto ko ovako nepoznat, to je veoma dosta. On radi PvP-ove Minecrafta, napravio 4. epizodu i kad sam već pomenuo lavu, pojeo lavu, izgubio sve stvari. Obavezno pogledajte njegov kanal. Strahinja, hoćemo jedno... Ne Strahinja, nego Strale Gamer. Dobro. Gameru. Jednog dana da pravimo PvP. Pa može, ako vi budete pisali, pišite hashtag PvP. Koliko bude 5, 10, hashtaga PvP.
Ne, udarit ću. Ne, Izvini, to sam samo... izvinite ljudi, zvaću vas da bude bolje vid, tako da... Ljudi, nadam se da vam sada bolje. Meni je dosta bolje. Zazi ti! Ljudi, ajde završimo pod, pa da završimo i sa ovom epizodom, pošto što da radimo po mraku. Da. Ću živjeti u toj kući. Nemam pojma, kako god ti želiš. Ne znam kako će ovako biti za strane lepše. Ljudi, to bi bilo to za ovu epizodu, tako da kada bude svanulo... Sviđao. Može. Ljudi, mislim da bi to bilo to za ovu epizodu, tako da zovemo vas i pravimo sljedeću epizodu kada budete imali određeno broj lajkova i komentara, hashtag PvP i hashtag preživljavanje. Enderman! Dobro ljudi, da smo nagradili na kući, na vodi kući, tako da ljudi neće moći Enderman ništa. Evo ga zombi, dolazi naš manči. Ok ljudi, mislim da bi to bilo to za ovu epizodu, tako da vidimo se vrlo uskoro. I zombi vas pozdravlja.